Brothers! Evo nas u centru grada, u centru Beograda. Tu sam sa Nikolom iz Tandara Mandara festivala. Došli smo ovde baš na ovu lokaciju jednim posebnim povodom, a to je da najavimo... Šta? Tandara Mandara festival. A normalno, šta bi drugo? Tandara Mandara festival, moramo da najavimo i sad pitate se, razumeš, što ste tu, brate, baš ono u centru grada. Ono, tipa Knez Mihajlova, razumeš, Kalemegdan. Što smo tu, brate, razumeš, Tandara je uvek na nekoj bezveze lokaciji negde za... Šta je sad ovo? Hoćemo vamo dole ili kod? Što smo ovde, brate? Pa, zato što Tandara Mandara ove godine će da bude... Gde? Na Kalemegdanu. Na Kalemegdanu, brate. Zato smo tu došli da osmotrimo, da izvidimo lokaciju, da mi pokaže Nikola tačno gde će to da bude. Evo vidite, ovamo smo došli, izašli smo iz Knez Mihajlove. Pa ne ide se tu na Kališ baš odmah preko puta Knez Mihajlove, nego malo dole, niže. A može da bude isto? Može i tu da, da se prođe, ali ovdje ću da, da vam pokažemo. Ovdje je full doživljaj, bude. Full doživljaj. Tu je onaj, kako se zove, Cvjeta ona... Cvjeta Zuzurić. Cvjeta Zuzurić. Kako se to zove? Paviljon. Galerija, paviljon. Paviljon, da. Umetnički paviljon. Tu će biti, tu će biti Tandara broj 3. Šta je tu stvari? To je festival čega, brate? Festival stripa i društvenih igara. Stripa i društvenih igara. Pa da, prvi put je bilo 22. da, 2022. u Fabrici Klus na Zvezdari. 2023. je bilo na Dorču placu. Znači, smor lokacija. A bilo je dobro. Bilo je krš, kako mi zove mesto, ali bilo je super zezanje. Ne, za onu prvu lokaciju su ovi naši gosti iz Hrvatske rekli da je sranje, zašto kao nije u centru grada. A dobro, da. A posle druga, ona u Dorčev placu je bila do jaja, to bliže, je već centar, brate. I sad bliže ne možemo sve, do ovoga. Sve bliže i bliže idemo u centru, brate. Da li je moguće, znači... Znači, ja mislim sad, ali nema veze, ajde, pokazat ćemo vam ovaj, tačnu lokaciju. Znači, da ne otkrivam ništa. Sve smo već... da vam ne otkrivam, sad ćete da se iznenadite kad vidite, šta mi se ide. Za datum se čeka. Evo ovde, brate, ovde će biti. A tako? Pa da, to je početak tu. Evo ja sad snimam, tu se ulazi paviljon. Piše paviljon. Palmice su tu, brate. Dobro morska priča. Poroci Majamija, brate. Ovaj, GTA Vice City, brate. Gle. Znači, pogledajte kako je to lepo paviljon. Sad ovde gde mi prolazimo, tu će biti već tezge i ono, ili šta će biti ovde? Da, s obe strane će biti... Biće berz. Pa sve do paviljona tamo. Sve do paviljona, da li je moguće, brate, koliko tezgi će to biti? Pa ne znam, ja se nadam oko 100. Mislim, da ne bude preko 100. Ovo za tamnu je slika, my god, 100 tezgi. Pogledajte kako lepa lokacija za Tandaru, brate. I vi, kao što možda vidite, ovde prolaze razni turisti i slučajni prolaznici, tako da moći ćemo da promovišemo društvene igre i strip, da neko ko slučajno tu prođe, može da vidi kao Tandaru. Pa da. Da nije došao baš sa tom namerom, to je, ja mislim, i najbolje od svega. Ima, da, bit će gomila turista ovako. Iz raznih krajeva sveta. Kao što je, na primjer, Hrvatska, Bosna, Makedonija. Mađarska. Razni krajevi sveta. Subotica. Da, Vojvodina, znači, ceo svet. Kažem, da, osim tih tezgi tu što će se prodaje, tu će se prodavati stripovi, pretpostavljam i društvene igre. Društvene igre, figurice, gde će biće artisti. Pa ne, hoće, vidiš kako je unutra ti? Ajde, možeš. Ne moraš da snimaš, samo da vidiš. Neću da snimam, ali kaži mi, mislim, osim toga, šta smo još spremili od programa? Tribine, kao i svake godine, bit će zgusnut raspored, tribina za tribinom, i bit će cosplay takmičenje, ovog puta takmičenje, ne samo revija, i imat ćemo turnir u društvenim igrama. Gomilo turnir u društvenim igrama. Sljedeće godine, znači, ako bude još bolje od ove lokacije, neće valjati, brate. Teško ćemo naći bolju lokaciju od ove. Znači, ako je bolje, neće valjati. Znači, sledeće godine, ako budete vidjeli da je Tandara na nekom drugom mjestu, da znate da to neće valjati, brate. Da nije dobra. Znači, nemojte da dođete, brate. Je, bit će escape room, bit će Lego izložba. Escape room nešto u vezi stripova ili random neki? Stripski. Escape room. Spider-Man, Zagor, Mangije.
Backstu iz Darkuda, brat. Lego izložba bi trebala isto da bude skroz tematska. Strips. Ljudi, jeste čuli Lego izložba, brate? Na 100 i nešto kvadrata. Get out of here! Call the based police! E, sad znači ovde, to je taj paviljon ispred koga smo bili malo pre. I ovamo na levo od paviljona idemo i ovde će sve biti, znači, festival. Sadržaj, da. Sadržaj, neki razlog. Sve ovde... Pa, gde se onda ide, brate? Ovamo, gde? Ovamo? Ovamo, kroz ovaj prolaz, pored ovog kafića. Pored malog Kalemegdana. Ovo je kafić mali Kalemegdan, znači sve do njega je sadržaj festivala, pa levo pored njega ima jedan mali prolazić. Tu. Idemo ovde postavljamo neki info pult, nešto možda još. I evo ljudi, sve ovo znači do ovde je deo festivala, sad ne znam da li će tu da bude nešto, nema veze. Vidjet ćemo šta će biti od sadržaja. I stižemo do ove raskrsnice, ovde tamo pravo je Dino Park Avantura, a ovde levo je jedan bitan deo. Tu je tribina, brate. Tribine za sedenje plus ova bina ovde, brate. Provali koliko profi. Dobro, ona će biti sređena. Neće ovako da izgleda. Ali na toj je lokaciji, čisto da vam pokažem. I ove su tribine, tu možemo da sedimo ko gospoda. Vidjet ćemo koliko i one mogu da se srede malo od ovog granja, što viri. To sve biće sređeno. I ovo je bina. Šta nas očekuje na ovoj bini, brate? Cosplay takmičenje, tribine sa strip autorima, crtačima, sa autorima društvenih igara, dizajnerima društvenih igara. Biće pivo. To sam te pitao, biće pivo ovde će se točiti pivo, ispred tu, mine. Tu, tačno ovde? Tačno tu, evo, tu. Pa ja sam onda došao na najbitniju lokaciju. Biće na još mjesta, ali tu će biti isto. Da, da se pratite Instagram. Pratite Instagram. Sve ćemo javiti na vreme. Tandara Mandara, stavit ću u opis videa. E, ali nismo rekli, brate, najvažnije. Datum i vreme. 31.8.1.9. Hvala ko je ostao do kraja videa, saznaćete datum. 31. august i 1. septembar. To je vikend, subota, nedelja. Vikend, top. Pred polazak u školu, čuli ste ljudi. Čuli ste kod brada za... Prvo kod mene. Eto, hvala vam što ste gledali video, pa ono, vidimo se, dođite na Tandaru. Te vidimo se ovde jer znam da će svi da dođu, jer je najjači festival ikada. Do tada lajkujte video i zapratite u Instagramu Tandaru Mandaru. E, hvala Nikola. Vidimo se. Vidimo se ljudi, ćao.